Predstavnici sindikata Unije poslodavaca i resornog ministarstva poslednjih dana pregovaraju o minimalnoj ceni rada, a stav sindikata je da se minimalna zarada izjednači sa minimalnom potrošačkom korpom. Sindikat je još marta meseca, znači ove godine, krenuo u pokušaj nekih pregovora da u toku godine izmenimo tu cenu minimalca koja je 40.000 dinara trenutno. Međutim, nismo naišli na razumevanje iz više nekih razloga, zbog Unije poslodavaca, najviše zbog Unije poslodavaca, oni definitivno imaju problem uvek sa tim povećanjem cene rada. Međutim, njima je država uvek izlazila u susret sa smanjenjem tog nekog neoporezivog dela, kao što je i ove godine predlog da se sa 21.000 neoporezivog poveća na 25 neoporezivog. Tako da jedan deo njihovih tih nameta država preuzima na sebe, ali i dalje su oni najveći protivnik povećaja. Čak i ova cena koja je data od 47.000 dinara, oni su baš protivnici i te cene. Prema projekcijama sindikata, na osnovu kretanja rasta cena, oni koji primaju minimalac biće u velikom minusu na kraju godine. Realna potrošačka korpa, da ne gledamo minimalnu, realna potrošačka korpa je nekde oko 80.000 dinara. A ovu neku koju mi tražimo, to je neka minimalna, baš minimalna, to je neka od 52.000 dinara, ali i na tu cenu nailazimo na veliki otpor i u prethodna dva razgovora koja su bila proteklih dana nisu se usaglasili stavovi. Minimalnu zaradu u Srbiji prima oko 10% zaposlenih. Gledano po javnim preduzećima, po kulturnim ustanovama, ustanovama kulture, ustanovama drugim, vrlo je mali procenat taj koji se kreće u privredi. U privredi, znači, većim, ovim jačim firmama nemamo znači, ljude na minimalcu. Ali opet ja kažem, to je neki moj lični stav da mi ne treba da uopšte razgovaramo o tom minimalcu. Mi realno treba da razgovaramo o povećanju plata. Jer taj minimalac, mi smo ga mnogo drugačije, mi gledamo. Taj minimalac zna se šta je. Minimalac prima, dajemo neki primjer da firma koja ode pod neki stečaj i onda primaju svi taj neki minimalac. Znači, ne bi trebali uopšte da razgovaramo o minimalcu, nego o povećanju ličnog dohotka. Na poslednjem održanom sastanku predloženo je da povećanje minimalca bude 17,8%, odnosno da on iznosi 47.154 dinara.